Radost davanja i primanja nas istinski može povezati sa drugima. Svako ljudsko biće ima svoje potrebe koje se moraju zadovoljiti. Zadovoljenje potreba za pripadanje, kao i povezanost sa prijateljima, radnom grupom, daje nam elan za prihvatanje novih izazova. Biti prihvaćen, povezan sa ljudima, voleti i biti voljen je osnovna ljudska potreba. I kada je ona zadovoljena, možemo se otvoriti ka drugim izazovima. Kako to funkcioniše u mesnoj organizaciji u Crepoji, reći će nam predsjednica iste, gospođa Đurđina Filipović. Što se mene lično tiče, ja se ne osjećam zapostavljeno, ali ima, zato što sam aktivna u mnogim organizacijama i politički i ovako i svuda me ima. Ali imam mnogo starih osoba koje dođu ovde pa su zapostavljeni i od porodice i od države i onda se izjadaju tako, ispričaju i ima. Da li vaša organizacija ima određene sekcije? Da li ste možda prema afinitetima podelili to, recimo na sport, seljaštvo, na možda evo ovde Kovačica, tu postoje slikari naivci, znači da li imate takvih podela? Pa ja sam mladi penzioner, ali kada sam došla ovde već je postojao šah, na primjer, šahovski klub, što evo se vide ovde table, ne klub, nego prosto penzioneri se bave šahom. Posle smo mi uveli još neke novine, sada imamo šutiranje na goliće, imamo bacanje u koš, imamo pikado, na primjer. I stari su zainteresovani za takve igre, za sport uopšte. Išli smo par puta u Debeljaču na kuglanu i tamo nas penzioneri pozivali, pa smo išli Znači družite se međusobno? Družimo. Da li postoje neka možda takmičenja međusobna? Da. Mi ovde kod nas organizujemo u okviru velikog gospodinskih dana sportsko takmičenje, znači ove aktivnosti što smo naveli, a isto tako organizuje i Kovačica i ostala mesta, pa mi idemo kod njih, ili na primjer ono Dorćolijada kad je bila, mi smo učestvovali u Beogradu, pa onda ovo treće doba Vrnjačka banja i tako. Znači putujete i van okvira vaše opštine, jeste, tako? Jeste. U Opovo smo isto na sportske dane. Obično je prevoz žila kucavica. Skup je. Kako izlazite na kraj s tim? Pa veliki deo putovanja nam obezbedi opština. I stvarno hvala. Znači imate odlično... Jeste. A neki deo sami finansiramo, nekad bude u sufinansiranje, malo oni, malo mi, i tako. To je ih trebalo da bude moje sljedeće pitanje, znači kako odnos imate, odnosno koliko opštinska samouprava brine o vama? Da li vam, koliko vam pomaže? Pa, šta je, kad kako, ajde da kažem, da ne kažem sve idealno, ali ako mi ne tražimo, oni nam i ne daju. Znači, uvijek moramo, ajde, dajte nam ovo, a može da se putuje tamo, ajde, pravite spisak, napravi se spisak, može, toliko ima penzionera, 60, sad smo, na primjer, u Manastir Tuman i u Golubac išli 60, 59. Opština je dala gorivo, mi usput šta smo, ko imao da jede, nije imao, u stvari, autobus nam dali, pošto opština ima svoj autobus. Znači, kada tražite, oni vam izađu, pa to je važno, da? Jeste. A što kaže, nada, i opština nema puno sredstava, tako da... Svima treba pomoć. Da, a mnogo, mnogo koji traže pomoć, pa onda, iako nekad, ne daj Bože nam i nešto ne daju, moramo biti zadovoljni s onim što dobijemo. Reci mi nešto o vašoj porodici. Da li živite sami ili... Pa, ja sam se razvela mnogo davno, kad mi je sin imao 6 godina, on sad ima 35. Živim u kući sa majkom i sa sinom. I sa snajkom i sa dva unučeta. Znači, imamo porodičnu kuću, isto posle razvoda mene i supruga. Ja i moj sin, mada je bio mali, i moja majka smo podigli kuću i na dva nivoa dole ja i majka smo sada, gore su snajka i sin i dva unučeta, eto.
Reci mi, ja znam da vi ste verovatno jedna od retkih koji ima takav standard i da u vašem selu ima sirotog sveta. Ima siroti, naročito stariji ljudi koji žive sami. Ima mnog, da li, ja znam za druga mesta, ali vas bih pitao, da li je tačno da u vašem selu ima dosta starih koji žive sami? Ima dosta i koji su i baš i ugroženi i koji nemaju porodice i koji imaju porodice pa ih ostavile porodice, ima svačega. To sam želeo da vas pitam, da li možda imate saznanja na koji način oni žive i kako se snalaze? Veoma teško, imamo mi penzionere koji dolaze ovde pa su isto odbačeni od porodice, imaju male penzije, teško. Da li postoji ta ljudska solidarnost u vašem selu? Da. U kom smislu? Pa evo, na primjer, ako dođe neko pa mi ispriča ovo, pa ono, pa jel može nešto da mi se da, pa damo. Ako, što kaže, ako nešto radimo u moj komšiluk, isto, uvek uzmeš komšiluk za primjer, na primjer, istovaramo kukuruz ili šapurin ili nešto, evo komšija, čuo sam da ovo tandrče elevator, evo ja došao, dođe drugi, treći, bez obzira što su uglavnom stariji. Slabo mladih ima. Znači, postoji solidarnost, ljudi se međusobno pomažu. Da ga ne zoveš, dođe sam, evo ga, dođe. E sad, ono što mene interesuje, da li se organizacija penzionera podrazumeva članove penzionera? Stari ljudi ne moraju da budu članovi penzionera, a ne moraju da budu ni penzioneri. Ali su stari ljudi, jel da? Jeste. Neko po raznim osnovama se opredelju, pa neko ima možda tu poljoprivrednu penziju, a neko je možda u životu tako nasrado da nema nikakva primanja. I takvi sigurno postoje kako u drugim, tako i pretpostavljam. Ono što me interesuje da ja ne pretpostavim, nego da mi kažete da li tako i postoje i u vašem naselju. Kako ne. E sad, njima je sigurno neophodna pomoć. Stari su, a nema i primanja. Da li vaša organizacija penzionera pomaže, bez obzira što oni nisu penzioneri, i takvim ljudima, a jel malo pre rekao ste da postoji solidarnost ljudska između? Pa, evo, mogu da kažem, skoro je dolazila jedna gospođa, nije penzionerka, ima muža bolesnog i ona ima penziju, pitali šta može da... Pitam ja ove okolo, da li je to istina, kažu jeste, odem u mesnu zajednicu gore, kažem šta da radimo, žena nema šta da loži, i onda je obezbeđeno neko drvo, staro neko stablo tamo koje ima, da se to iseče i da ih se odnese, tako da ima neko ko, ako bi mu otišao, a da te ne pozove, da se naljuti. Ako odeš i kažeš ja sam došao da vidim, ja obilazim penzionere kad čujem da je ovaj bolestan, da je onaj bolestan, ja na bicikli, meni nije teško da odem, ali ima ko kaže šta si došla, pa šta, neću ja da umrem. Tako da su stari ljudi mnogo osetljivi. Da, ali je ipak bolje da dođete nego ne. Jeste, da, tačno je, ali nekako su isto kao deca. Stari ljudi, a oni još stari, očas posla zaplače, očas posla... Pa verovatno da je samoća prokleti saveznik. Jeste. Da tako kažem, Jeste, onako narodski, kako bih rekao. Da, tačno. A šta je našu sagovornicu Nadeždu Bugarin opredelilo da postane član mesne organizacije Udruženja penzionera u naseljenom mestu Crepaja, čućemo od nje lično. Ja sam se jako mlada udala. Ja sam se iz inata mojim roditeljima udala. Ja sam volila nekog dečka, oni nisu dali za njega. I ja, koji prvi naiđe, ja ću se udam za njega. I ja ti se udam za mog najboljeg druga sa kim sam se družila. I kad sam otišla, nisam znala ništa, dete, šta sam imala 17 godina, na 18 sam rodila. Bilo sirotinja, nema se ništa, jedna mala kućica, ništa, ni jedan šamoš poreti, tu smo se svi grejali.
Bilo je problema, bilo je sirotinje, bilo je svašta, nismo imali ni za hleb, ni za sve, ali ja sam rešila tako da živim sa njim i zavolala, nisam ga ja ni volila, kako sam mogla da ga volim kad je bio kao drug. Znači, kroz život i kad sam rodila jedno dete... Si rodili decu, zar? Jedno dete, pa posle 4 godine bio u vojsku, pa ja njega čekala iz vojske, pa rodim ja posle drugo dete. A to je ljubav kad ga... Da, ne, ja sam posle njega zavolila, on je bio jako dobar prema meni i udešavao mi. Kad dođe, ja sam tako bila srećna za sitnica, on dođe iz Beograda, radio je u Napred firmu, kao kurir je radio. I kad on meni donese viršle vruće, a ja sva srećna. Tako sam bila, pa sam živo, malo sam znala da se radi. Pa donesem i girice pečene, tad je bilo na Dunav stanicu da se kupe girice, a on tako donese mi jednu kesu. Eto, to je za mene onako ljubav bila i pažnja, ja sam njega to ocenila i poštovala sam to njega, što je on meni uvek gledao da nešto priušti. Pa nismo imali ni da se obučemo ništa, pa digne kredit, pa da kupi malo garderobe meni, pa tako svašta. Živelo se teško, bilo nam je lepo, posle malo smo došli do života i on je u 53. godini. A vi sada živite u domaćinstvu sami ili sa... Sad živim sa sinom. Sa sinom. Da, i počeli smo bili kuću. Imate svoju kuću ili... Ima tu kuću, imamo staru kuću, ima što smo nas dvoje započeli. Kad je on umro, to je tako sve ostalo, ni struja, ništa, ni tišlera i onda smo ja i sin. Malo sam privatno radila, uzela njegovu penziju i tako smo životarili, ja i moj sin. Znate, bez obzira na napredak medicine, starost još uvijek donosi probleme koji uzrokuju muku i nevolju. Yes. Ono što sam htio da vas pitam, koji su to problemi koje vi imate i kako izlazite na kraj sa njima? Koje, zdravstvene ili na zdravstvene, materijalno? Pa pre svega i jedne i druge. Ajdemo zdravstveni, oni su gori, jel tako? Zdravlje kada čovjek je zbog... Jeste, pa eto, ja imam neko od rođenja šum srca. I to je mene onako pratilo, uvek neki umor, nešto, uvek sam, nisam mogla nikad teško da radim, da dižem teško, uvijek sam se zamarala i od mladosti. Volala sam i sportom da se bavim, pa sam zbog tog šuma morala da odustane. Da li pijete neku terapiju možda? Pijem. Imate li para? Pijem srce. Ne, ništa mi ovako nije rađeno. Ne, mislim, imate li para za lekove? Para za lekove? Da. Hoza sa to ti... Jer penzije su male, a lekovi znaju da budu skupi. Pa ja imam 20.000 penzije. Eto, 20.000 imam penzije. Možda neki dinar, više sad, ne znam, nisam tačno proveravala. Ali lekovi znaju da budu skupi. Pa kako da ne, to je normalno. Trebaš i neki vitamini, sad su te godine i za kosti, nešto treba i svašta tu treba da se... Ali ja koliko mogu da priuštim, ja toliko. Svinje ne držimo, mislim, ništa od živina ne držimo, se kupimo. Pa živimo, eto tako, sasvim skromno, ono, da se preživi, eto. A vi sami sad znate da procenite sa 20.000 šta može. Tako je. Sad šta da pričam ja dalje. Da li ste uključeni u rad neke organizacije penzionera? Ili u nekih drugih organizacija? Nisam ovde malo što se družimo i tako. A kakav je odnos meštana prema starijim ljudima? Vi ste meštanin... Pa šta da vam kažem, eto mi se tu družimo, šta ja znam. Pa dobro onako, lepo se slažem. Znate, mentaliteti su različiti, od sela do sela. Pa nekako uvijek vidim i onako i svi mlađi da imamo nekako poštovanje prema ovim starijima i ne znam. A ovi mlađi prema vama? Pa ne, ne znam koliko ima mlađi nešto od mene, ne... Nema nešto mlađe ovde puno. Eto, Đina, ona je 3 godine mlađa. Ne znam da li ima mlađe od mene. Mislim na mlade ljude, da. A na ove mlade? Da. Pa nema na to nekih problema, nisam ja u nekoj javnosti, pa... Bez obzira. Sin, mislim, poštujeme, sin, čerka, unuci. Jel imate dobar komšiluk? Imam i dobar komšiluk. To je velika stvar da vam znam. Imam, sa svima sam ja dobro, ja sam jako komunikativna. Ja volim da pričam, volim da se družim. Evo i ovdje kad dođem, ja njima napravim šalu, očas posla, kad mi je dobro i kad... Eto, tako. Ne znam što da vam kažem.
Bitno je da ste sve što ste stekli pošteno stekli. Sve pošteno. Svojim radom. Nismo se bavili ničim, ni trgovinom nekom. To je bitno, da vam je savest čista. Ne. Da mirno spavate. Da, mirno spavam. Evo, 15 godina kako mi je muž umro, meni niko nije pokucao na vrata, kaže ti si dužna, ti si me prevarila, ti si nešto. Ne, ja mirno spavam. Ono što sam hteo da kažem, a to znate i vi, u današnjem užurbanom svetu stariji ljudi često se osjećaju zanemareno. Kakav je slučaj sa vama? Znate da pa se brzo živi. Pa to se znači malo i do osobe, ja mislim, znate. I malo i do osobe da zavisi. Kako se snađeš u društvo i kako si... Jer malo ljudi imaju vremena za druge. Pa i to tako se živi. A nema više ono pomaganja kao pre što je bilo ono. Uzajamna pomoć i to. Mm-hmm. Toga više nema, slabo. Nekako svako gleda svoju kuću. To. A puno puta zatreba pomoć, je li tako? Pa kako da ne? Ali imam tu, imam eto čeku, imam zeta, imam tu moje prijatelje koji će nam i pomognu i tako. A u mojoj ulici većinom su i stari. Nekako i nema mladog na svete i ti što su mladi, oni rade, ni ne vidimo se veliko. Recite mi, šta vama kao starijoj osobi nedostaje? Šta mislite, a šta bi lokalna uprava mogla da uradi kako bi vama i drugima olakšali starost? Pa kako, šta da ja tražim kad ima i gori od mene? Kako ste postali, kako ste se snašli u životu kad ste ostali sami? Ja sam u početku držala kad je on umre, imala sam svinje i krmaču. Mi se ta krmača bila razbolela, pa sam i tu krmaču ja izvukla i oprasila dobre prasice. I onda sam radila privatno, kod Krstići sam radila lukac 4 godine i držala svinje 4 godine i onda držim, kupim 4, pa 2 zakoljama, a 2 prodam. I posle moj sin nije to više hteo i dosta se kaže, patimo, sad ćemo da kupujemo meso. I tako, onda smo kupovali. Projekat javnog informisanja Treća doba u opštini Kovačica za kvalitetniji život starih. Projekat sufinansira opština Kovačica.